Vlado, vodiš 4-0. Tako je, sad most. Još minut i po. Moraš da radiš, imaš minut i po, 4-0 gubiš. Ti moraš da radiš, sve da ga čekaš, pustiš minut. Imaš pola minuta, Žare, idi na nogu. Idi na nogu, dok jedina šansa dobije. Idi na nogu, napadi na nogu. Stop!